Prvo, DOS je imao jednog lidera. To je bio Zoran Đinđić. A Koštunica je bio ono, kako se kaže, model za lutka za izlog. Jer je jedno istraživanje javnog mnjenja... Pošteno to reći sad. Jedno istraživanje javnog mnjenja iz marta 2000. godine, kada se očekivalo da će izbori biti 2001. Dobro. Trebalo da budu 2001. pa ih je onda Milošević raspisao u toku leta. Za uže predsjedništvo Demokratske stranke tadašnje, znači za nas petoricu, je urađeno jedno veliko istraživanje. Ko ima šanse da pobedi Miloševića? I trojica su bila ono, koji imaju šanse. Prvi je bio Avramović, stari, i svi su, kolege su rekli, pa on je star, pitanje i šta će biti s njim. Drugi je, to niko ne bi mogao da pogodi ko je bio drugi na toj listi, to je bio Mlađan Dinkić, zato što je on tad bio mlad, još uvek narod nije znao nešto o njemu, kao ekonomista mlad, pa je to delovalo onako prijatno, međutim, mi smo znali ko je on, i Koštunica kao treći, ali kao slika nekoga u koga će narod da svoje poverenje, zato što mu se čini da je on okej, da nije napadan, da je pošten, da je tako nešto. U smislu liderstva, a liderstvo je da pravite program, da sprovodite program, da pravite kampanju, da organizujete ljude i na listama, i na biračkim mestima, i u kampanji, sve je to radila Demokratska stranka, a pre svega Zoran Đinđić. Ja sam imao tu privilegiju da sam tada već drugi put bio izabran za njegovog zamenika predsednika, što niko nikad u istoriji nije bio. I to mi je veliki kompliment. I, nažalost, sa te pozicije sam ga i nasledio kad je mučki ubijen. Ali definitivno da je Zoran bio kreator i glavni organizator i sprovodilac toga što se tada desilo. Danas opozicija u zadnjih 5-7 godina pravila razne gluposti i ja sam to govorio javno dok sam bio ja aktivan u politici. Pričao sam o bojkotu, o nekim drugim stvarima, o cepidlačenju, ko je lider, ko treba da vodi, levica ili desnica. Ja sam im govorio, gospodo, lider postaješ kad pobediš, a ne kad se gledaš u ogledalo. Znači, 1996. godine niko u Srbiji nije znao ko je Zoran Živković. Ili skoro niko. Ali kad su moje nišlije, uz moju pomoć, pod mojim vodstvom, uspele da pobede na lokalnim izborima, što niko nije mogao da zamisli tada. Ja kad sam rekao da će to da se desi pre izbora, to mi nisu verovali ni Vuk, ni Zoran, ni Vesna Pešić. A kamoli ovi drugi. Za gledalce Niš je bio od Crvena tvrđava Mileta Ilića. Jeste, za onda je stari, oni to znaju, ali to je bilo nešto, ma kakvi bre tamo, ne može se pomeri, a kamoli. Prema tome, onda se čulo i za meni, čulo se i za Velju, čulo se i za neke druge lidere lokalne u Kragujevcu, pa i u Zrenjaninu, u Kikindi isto. Tako da, trebaš da pobediš da bi bio lider, a ne da se busaš u grudi i kažeš ja sam naj. Bilo je i mnogo onih koji su se malo onako prostituisali sa vlašću, u smislu, ajde mi nešto da se dogovorimo da niko ne zna, u smislu, ajde malo me pomogni, malo me tapši po ramenu, malo mi daje ispod stola keš, i mislim da je to završeno sada, i da je sada opozicija u takvoj poziciji da može da ostvari tu svoju pozitivnu istorijsku ulogu. Meni je logično da budu dve kolone, jedna, da kažemo, levica, jedna desnica. I to je dobro kad bi bila jedna, jedinstvena. Sigurno je da neki ne bi glasali za tu jedinstvenu listu zato što su tamo ovi desničari kojih se on gadi, ili zato što su tamo ovi proevropski levičari kojih se ovaj drugi gadi. Mi smo se trudili da izbacimo SPO iz DOS-a. Ne da ostane. Jer njihovi zahtevi su bili takvi da je nama bilo u interesu da oni ne budu sa nama, ali da se ne vidi javno da smo ih mi izbacili, nego da su oni sami izašli, što je Drašković i uradio. Znači, obradovali ste se kad je Vuk odbio to? Apsolutno, to je bilo ono na ivici pobede već. To samo po sebi pobeda. Vidim da sad desnica nije uspela da napravi jednu listu, nego će ih biti jedno 3-4. Ali, okej, da ne ulazim sad u to, definitivno je da
ta kampanja opozicije treba da bude, da su bile dve liste, to bi bilo kao dve šine na pruzi. Znači, one nisu zajedno, ali su jedna pored druge i ne sudaraju se. Ni na krajnjoj stanici, a kamoli usput. I time se prikuplja najveći broj glasova koji su za opoziciju, jer tu imaju da izaberu oni koji su za desnicu, a ne podnose levicu, da glasaju za njih, a ovi koji vole levicu, a ne misle dobro o desnici, da glasaju za levicu, onda se tu skupi najveći broj glasova. I to je opet šansa da se s time u parlamentu dobije većinska podrška u poslaničkim klupama. Tako da, mnoge stvari se u politici znaju, neki od politike stvaraju nauku, što je uvek moguće. Možete od opančara, lekara, ekonomista, ne znam čega sve da napravite, da je to neka mnogo velika i važna stvar što jeste, ali sve u sebi ima jedan zanatski deo. Ono što je sada važno za srpsku opoziciju, to je da uradi zanatski dobro to što treba da se uradi, a to znači odlična lista kandidata, da iza svakoga, ne samo za poslanike, nego, kažem, i za buduće ministre, i za buduće gradonačelnike, i za buduće članove gradskih uprava, izvršni savet grada. Tako da ljudi znaju apsolutno za koga glasaju. I da ti ljudi budu deo kampanje, naravno uz sve druge ljude koji mogu tu da pomažu iz sveta nauke, iz sveta umetnosti.